Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati neke od noviteta koji su mi se dopali i smatram da ih vredi podeliti sa vama. Svoj dan počinjem limunadom kao motivaciju da u nastavku dana jedem što je zdravije moguće. Ovu cediljku za citruse sam pronašla u Pepku. Zaista nije loša, bila bi bolja da je ovaj donji deo malo jači. Također u Pepku sam uzela i ovu silikonsku posudu za sitan led. Nije najidealnija jer se led dosta brzo istopi i kockice ne budu vidljive. Obzirom na to da sam imala dosta jagoda, rešila sam da napravim neku brzinsku tortu sa sastojcima koje sam imala kod kuće. Prvi sloj torte sam pravila isto kao i kod cheesecake-a sa maslacem, plazmom i mlekom. Ukoliko želite, na mom TikTok nalogu možete pogledati detaljni recept za cheesecake gde sam navodila i mere sastojaka. Zatim sam skuvala puding od maline jer sam njega imala, a vi možete staviti koji god želite. Nakon što sam prelila puding preko prvog sloja, naseckala sam sitno jagode i posula ih od osko. Prethodno umućeni šlag sam nanela preko toga i izravnala. Možete umutiti i slatku pavlaku ili šlag krem, šta već imate, kako bi vam torta bila čvršća, ali ja sam svoju držala u zamrzivaču i nisam je vadila iz kalupa, jer sam se plašila da mi se ne razleti na sve strane. Za sam kraj sam je dekorisala jagodama i kinder čokoladom. Bila je veoma ukusna, samo eto, moj savjet vam je da možda umjesto šlaga stavite slatku pavlaku. One eternity later. Ljudi moji, nisam imala drugi sprej za kosu, pogledajte vi ovo. U sred bela dana ću sijati kao da sam krenula na svadbu. Evo, našla sam Ugo iz kog ne sijam kao disko kukla. Želela sam samo da vam se javim ukratko, da bih vam pokazala kreme koje sam koristila u posljednje vrijeme. U pitanju je ova eko krema, to je deo antiperspirant i savršeno miriš. Ne znam koliko dugo može da stoji miris od više 24 sata, ali verujte mi, brutalno mirišete, najbolji dezodorans, u stvari ovo nije dezodorans, ali najbolje sredstvo za ispod pazuha koje sam ja ikada u svom životu probala. Tako da, moja topla preporuka za ovo. Ja sam potrošila već dva pakovanja. Kupila sam ga u DM-u. U suštini, mislim da ga imate i u apotekama. Mislim da sam ja to još nakon prve trudnoće pročitala u grupi za mami, bebe, bebac. Ne mogu ja da se setim na Facebooku kao preporuku za jednu kremu koja je izuzetno delotvorna, jer prosto nakon porođaja hormoni podivljaju, tako da je jako teško naći odgovarajuće sredstva za negu, ali ovo je brutalno. Brutalno. Ja sam ga kupila u DM-u, mislim da košta nekde oko 200 dinara. Dve potrošila, još dve dokupila. I sljedeći put ću probati i njihovu kremu, isto je ovako pakovanje, ali ima neke crvene detalje i mislim da ima pantenol u sebi, ta druga. Pa ću vam javiti kakva je ta. Ovo je fenomenalna, probajte, nećete se pokajati. Sada je koristimo i moj muž i ja, on je oduševljen također. Tako da, eto, topla preporuka. Dok smo još kod preporuka, da vam pokažem i svoj novi primer. U pitanju je primer koji sam naručila iz Oriflame-a, Serum Boost Primer. U sebi ima neke šljokice koje, nakon što ih vi nanesete na lice, prosto nestanu, ne vide se. Na prvi kontakt serum je malo lepljiv, posle je to sve u redu, nije vam lepljivo lice. Moj puder lepo legne na to, sviđa mi se zaista za sada, mada nisam ga nešto mnogo koristila, možda jedna 4-5 puta, ali za sada zadovoljna i za sada ga preporučam, ima ovu lepu pumpicu, lepo izgleda stakleno pakovanje, tako da vidjet ćemo kako se pokaže u budućnosti. Danas idemo van grada, tako da ću vam samo ukratko pokazati još nešto što sam pronašla u DM-u. U pitanju je ovaj dečiji čaj, to jest čaj za decu.
50% jabuka, 35% ljuska šipka, 8% šargarepa, 7% cvekla, malina. Vuka nikad nije hteo čajeve, tako da ovo je još jedan od mojih pokušaja da mu se čajevi dopadnu. Za Lazara sam u apoteci pronašla ove tabletice Dentokind. U pitanju su tabletice za period kada detetu rastu zubi. Jeste da Lazar ima već 2,5 meseca, ali verujte mi da je već krenulo da ga muči. Sa grčevima stvarno nismo imali nešto mnogo problema, možda nedelju i po dana, dve. Ali vidim da će biti pravi roller coaster sa zubićima, tako da sam uzela ove tabletice, jer kada su Vukanu rasli zubi, nikako nismo mogli da ih pronađemo, u tom periodu ih nešto nisu uvozili. U suštini i Vukanu su tako krenuli da rastu zubići sa 2,5 meseca je krenulo, a prvi zub mu je izašao sa 7 meseci, tako da je taj period bio itekako dugačak. A od noviteta koje sam bazarila u prethodnih par dana jeste i ovaj adapter za toalet. Uzela sam ga u Pepku i slaže nam se uz onaj stepenik za decu, tako da je odličan. Zatim u Pepku sam još uzela i ovu kutiju. U suštini u njoj planiram da držim opremu za nokte. Ovde su njene dimenzije, ukoliko nekome bude potrebno. Mislim da ima i manja i veća. U Sinseju je trenutno aktivna neka akcija od 50% popusta na drugi sniženi par, tako da kupite dve snižene stvari, druga vam je još na 50% popusta, što je odlično. Mi smo uzeli neke muške čarape koje su od organskog pamuka, ja sam uzela za sebe ove neke, bile su mi slatke. I eto, to bi bilo to za sada. Nešto što uzimamo svaki put kada dođemo u Ikeu, jesu ovi sunđeri za ribanje, ova je njihova cena. Ove čaše su nešto novo ili barem ih nisam videla prethodni put. Dobili su i nove tenire, pogledajte kako su slatki. Evo su naše stolice za terasu, mi imamo ove bele. Iako je u pitanju stolica koja važi za trpezarijsku, mi je koristimo na terasi i odlične. Prosto ne mogu da prežalim što mi kuhinja nije u ovoj kombinaciji boja, tako da mi dođe da sad kupim novi stan, samo da bih mogla iznova da ga sredim. Kada smo pravili kuhinju, nekako nam je ova kuhinja bila inspiracija, tako da smo radili tu kombinaciju boja, ali sada bih se definitivno odlučila za nešto ovako, svetlije. I evo, vratili smo se iz Ikea. U suštini ništa specijalno nismo kupili, samo ove 4 stvarčice. To su posteljina za krevetac, stočić koji smo već imali, samo u mat beloj boji, štapiće za jelo i sunđere za ribanje. Mi ovaj stočić imamo bukvalno isti, međutim on je za 3 godine dobio povrede, da ih tako nazovemo. U suštini ovde smo imali zakačeno onaj štitnik za uglove koje je Vukan odvalio, zatim skoro je lepio i neke stikere, žvrljao po stolu, tako da smo odlučili da ga zamenimo istim, samo u sjajnoj beloj boji. Razlog zašto smo izabrali ponovo isti je taj zato što smatramo da dok su deca mala, ovakve stvari će se dešavati i na kvalitetnijim i skupljim stolovima, a meni nije u interesu da se sekiram, nerviram i njima sad tu nešto drastično branim. Tako da su ovi stolovi odlični za sve koji imaju malu decu. Hvala vam što ste gledali video, nadam se da vam se dopao. Ukoliko želite, zapratite me na mom YouTube kanalu. Vaše malo meni znači mnogo. Prijatno!